Lekari su rekli da je to krst koji ću nositi na čelu. Elena Karić o teškoj bolesti sina i razvodu od Peđe Mijatovića. Tek što je napunila 18 godina, najstarija ćerka Verica Rakočević uživala je status fatalne devojke, pri čim vratima su utvarači čekali u redu. Ipak njeno srce osvojio je markantni Podgoričanin Predrag Mijatović, koji iz budućnosti došao u Partizan. Ubrzo su se venčali, a Elena je u tom periodu završavala gimnaziju. Nikad ne reci nikad postala je moja životna parola. Jako mi ni na kraj pameti nije padalo da se udam, bila sam prva iz generacije koja je to učinila. Pa čak ni danas posle takvog iskustva sebe nikako ne mogu da zamislim unutar takve institucije kakva je brak. Jedino sam oduvek silno želela da imam puno dece, da razlika u godinama između njih bude mala i da ispod božićne jelke stoji brdo poklona. Ali meni ništa u životu nije bilo onako kako sam planirala. Peđu sam upoznala slučajno 1. aprila u sada već legendarnom restoranu Knez. Završavala sam 13. Beogradsku gimnaziju i kao večiti kampanjac pred sam kraj godine borila se sa Spinozom, Dekartom i Hegelom. Tako verovatno nastala priča kako Peđa čita Aristotela. Prava istina je da mu je on tada u stvari bio jedini rival. Elena je ubrzo sa Peđom otišla u Valenciju gde on dobio angažman. Sasvim je normalno da kada dvoje žive zajedno utiču jedno na drugo i mi smo jako dobro funkcionisali. Peđa je verovatno amortizovao moje gluposti kao i ja njegove. Ni danas kad gledam fudbal, a gledam ga samo kad on igra, ne mogu da se opustim. Kose mi se emocije od ponosa do mržnje. Taj sam sport periodično doživljavala kao suparnicu. Nekoga ko mi je oduzimao muža, onda kada mi je najviše bio potreban. Odvodio ga je sa rođendana, godišnjica, porođaja i bolesti. A sa druge strane, ponosna sam što sam sa takvim čovekom rodila dvoje dece, rekla je Elena. Jednom prilikom je otkrila da njena majka Verica nije bila oduševljena što je ćerka tako mlada otišla pred oltar. Najlepši, a definitivno najsiromašniji period našeg života živeli smo u Beogradu, u malom stanu u Gneza Miloša 16. U tih 68 kvadrata moja sreća bila tako velika i snažna da sam mislila da njome mogu da pariram samom Bogu. Moji nisu bili pretarano oduševljeni odlukom da se udam. Majka je mislila da ću ponoviti njenu grešku, udati se da bih pobegla od roditelja. A kako su Peđini roditelji reagovali na našu odluku da se tako mladi venčamo, ne znam. Ono što pouzdano znam je da retko ko je imao to zadovoljstvo da ima svekra kao što je bio Peđin otac. Čovek koga vredi poznavati, rekla je Elena. Peđa i Elena iz velike ljubavi su dobili sinove Luku i Andreu, kom je ubrzo po rođenju otkrivena cerebralna paraliza, a preminuo se samo 17 godina.